Ajde, brate, da te ja ispolivam po bubrezima. Evo neki panko se usudio. Ajde, kod Ivice bit će kasno da se iskupimo. Koliko je sati? U 9, tačno u 9. Big Mac. Koliko je sat sati? 29 sekunde. No kakvi, Jaro? I ću ja sad, znaš šta ja gubim za 20 minuta? GTS. Trojku. Ivan, ajde Ivane. Gdje si, legendo? Evo me, ne pitaj, ništa. Hoćemo stiskat? Ama normalno, znaš šta ide. Evo ga, specijalno, ajmo. Samo nemoj pjevat, sviraj. Sanela, evo ljudi, kaže, sviraj Patku kolo. Može. Znači, ja ste spremali za kolo. Sam za kolo. Erdogan, Džanan, Čenan, Old Show, Klara, TikTok, Smok, hvala svima. Inače, jes dobar, Sanele? Dobro je, hvala Allahu. Neka, dobro. Evo, dobro je. Jarane, evo da te pozdravim od ovog mog kolege, neki dan ti je pjevao Denan iz Amerike. Dobar, Dobar. Evo, pozdravljate. Da, Denan je legenda. Znaš da je svira, čovjek i svira.
Ja sam ga slušao kako pjeva, ja mislim sinoć, pek sinoć. Da, da, da. Vidio sam, stavio je snimak, evo, pozdravljate, imaš pozdrav od njega. Super. Šta ima još? Ništa, Jaran, evo. Malo odsvirao, vidim da si ti onaj, rekao, poslaću, pa ako prođe, prođe. Ništa, neću te zadržavati, idi dalje. Evo, ljudi neki pišu ovdje, te napomenem da imaš neki meč sa Ibicom. Ne trebaju me pominjati, imam ja ovo 450 ovih samoskih organica, što su za meč. Važi, ništa. Sanele, bud mi pozdravljen, hvala ti puno i živi zdrav bio. Budi od pozdravljen, prijatelji moji. Ćao, čao. Ćao, čao, vafangulo. Kikaco.